Dobrodošli, dragi blizanci. U ovom otvaranju za narednih 6 mjeseci, ono što vidim za vas po ovim kartama je sljedeće. Blizancima narednih 6 mjeseci donosi priliku za bitno i značajno poznanstvo. Sa tu osobu ćete upoznati preko nekog svog prijatelja ili neke svoje bliske osobe koja je na poziciji autoriteta sama po sebi. Osoba koju vi upoznajete, znači preko te osobe koju već sad znate, znači to je neki vaš prijatelj ili član porodice ili neko s kim sarađujete, može da bude i neko na polju posla, znači neko koga vi znate. Sad, tu osobu koju vi upoznajete, da kažem, imat ćete neku vrstu intervjua. Sad, da li je ovo običan ono razgovor što se kaže svakodnevni, pa ovo može da bude prilika da sad u vaš život uđe neka nova ljubav, jer vi upravo imate ono što ova osoba traži. Te ako je u vašem životu potrebna sada ljubav, na primjer nova ljubavna veza, to može da bude to. Ja, ovo je generalno vaš život uopšte, može da bude i vaša karijera, ali također ovo su i svi ono intimni, bliski, značajni odnosi i relacije koje u našem životu postoje. Tako da, ova osoba koja, kažem, će da vas upozna, kojoj ćete vi da budete predstavljeni, će da ima jako lepo mišljenje o vama, taj neki razgovor koji budete vodili će da bude vrlo iskren, vrlo iscrpan, razmenit ćete baš dosta informacija nekih. Osoba će da vam, kako da kažem, pošto imate ono što ta osoba traži, bilo da je to sad neko ko traži emocionalnog partnera, pa ćete vi baš da mu se dopadnete i želeće ta osoba da napravi neku lepo ljubavnu priču sa vama, da vam se približi na jedan fin, lep način. Bilo da recimo vi tražite posao ili da vam je posao potreban ili da ta osoba traži recimo radnika, želi nekog da zaposli, želi nekog da angažuje. Kogod bila ta osoba ima veliki uticaj na vaš život generalno, osoba je dobronamerna, vrlo je praktična i na nekoj poziciji autoriteta također. Tako da eto, generalno rečeno imate neka bitna dešavanja, neku bitnu ovako životnu promjenu upravo kroz vaše prijatelje i to one koji su na nekoj poziciji, što se kaže, koja je veća od vaše. Znači ovo su neki prijatelji od uticaja ili član porodice koje na nekoj poziciji autoriteta. Može da bude autoritet i samo vama, na primjer, ali bilo kako bilo, ima vrlo povoljan i blagotvoran uticaj na vas i vaš dalji životni tok, što se kaže. Bitna životna promjena vam dolazi kroz to. Ovako, sljedeće što mogu da vidim za vas, to je imate također i mogućnost sklapanja nekih ugovora i dogovora. Također možete dobiti pozivnicu neku za neki veliki event. Ovo može da bude ili neko veliko venčanje, ili neki veliki skup, ili neki jako bitan i važan događaj vama lično ili možda čak i čitavoj vašoj porodici. Također jedna bitna lepa vest koja se sada ovako pojavljuje kao porukica ovdje, to je da ćete riješiti neku vrstu, da kažem, ne bih rekla možda porodičnog problema, ali neka situacija porodična, ono generalno, se sada u ovom periodu rešava na jedan izuzetno dobar i povoljan način. Znači ovdje sarađuje više ljudi da bi rešilo neku situaciju. Sad sa rešenjem te situacije dolazi do nekog velikog napretka generalno svih vas i također neka vrsta dobitka je ovdje prisutna, znači bukvalnog dobitka ili emocionalnog dobitka, znači nešto lepo i novo. Također novac može da vam dođe sada, što se kaže, malo veći, ali iz više nekih izvora, ili da sad neki malo veći novac dođe do vas, ali da ga dobijate onako u ratama, što se kaže. Ako ste želili neki stabilan posao, ovo može da znači također i to da ćete pronaći posao kojim ćete biti vrlo zadovoljni, koji će biti baš onako dobro plaćen, te ćete imati, i ovo je nešto što ćete duže vremena raditi, što se kaže, imate ono redovne prihode, duži vremenski rok. Potpisat ćete neki bitan ugovor, kažem opet sa nekom grupom ljudi. Neko od vas može sada da počne neki posao sa partnerom i kao što sam rekla, ono što rešavate tu neku porodičnu situaciju, možda vi i vaš partner sada rešavate ta neka bitna pitanja i zajedno taj neki novac zarađujete, investirate nešto, može da bude čak i neka vrsta unapređenja
Znači možete sada da recimo renovirate vaš dom ili da to znači ne mora da bude baš bukvalno kao dobitak dobijete nešto, ali ili čak ako i dobijete nešto, verovatno ćete to uložiti u, da kažemo, poboljšanje kvaliteta vašeg života, vas i vama bliskih ljudi. Poslovno stvarno ugovor neki bitan možete da sada potpišete, da dobijete priliku da pokažete svoje znanje i sposobnosti. Možete čak dobiti neku vrstu unapređenja na poslu ili kažem da dobijete sada neki čvrst, stabilan posao vi ili ako već imate neki svoj posao, sam ste svoj gazda, sada ćete imati baš dosta posla u nekom baš dužem vremenskom periodu, na neki način učvršćujete vaš položaj i vašu poziciju. Ovako sledeće što mogu da vidim kao porukicu za vas. Kreativnost vam je naglašena, kroz kuću vam ide ljubav, povoljno rešavate neka pitanja vezano za dom i porodicu, teškoća neka ostaje iza vas, opet ima veze sa nekim vašim domom. Jasno ćete na neki način pronaći neko novo tržište ili pronaći ćete neko novo društvo, novi krug prijatelja ili jednostavno neku priliku da se kreativno izrazite, da kažem kvalitetnije, konstruktivnije koristite svoje znanje, svoje vreme. To nešto novo što ćete vi sada da pronađete, znači ta jedna mogućnost da se izrazite na dobar način, da dobijete nešto za uzvrat i da rešite neke svoje potrebe koje su možda bile nezadovoljene u nekom prethodnom periodu. Te neke vaše, da kažem, bitne projekte, bitne idejice, bitne potrebe koje imate, ne samo da ćete da zadovoljite, nego ćete da ostvarite i neki, da kažem, veliki uspeh u smislu da ćete kroz ovih 6 mjeseci biti u jednom periodu onako gde će vam dosta toga biti malo nejasno, bit će vam nešto zbunjujuće, naći ćete se u nekom novom okruženju, neka nova očekivanja će biti stavljena pred vas. I ovo jeste nešto potpuno novo ili je neka nova životna faza ili okolnost u kojoj se vi nalazite. Međutim, ta neka, ovde ne vidim čak ni da je u pitanju neka nesigurnost, već jednostavno snalaženje u tom nečem novom što ćete vi sa uspehom ostvariti i završiti. Ne dozvolite da vas ohrva depresija, da ne uradite ništa, jer period je vrlo značajan ispred vas. Najgore što možete da uradite, a to je da budete sami svoj najgori neprijatelj u smislu da ništa ne učinite, da ne iskoristite neke mogućnosti, da eto, znači bukvalno svaka trunka neke vaše energije koju vi budete uložili sad u ovom periodu će vam se mnogostruko vratiti. Tako da budite aktivni, radite, koristite prilike, izražavajte se na kreativne načine, bilo koje. Izlazite, komunicirajte sa ljudima, ne budite zatvoreni, otvorite se malo, ne dozvolite da vas obuzme neka čamotinja, zato što u jednom periodu može da bude onako izazova tipa to su neke naše sumnje koje mi imamo. Znači, da li smo dovoljno dobri, da li mi to možemo da savladamo, da li imamo dovoljno sposobnosti, da li smo suviše mladi, suviše stari, šta god bilo. Znači, taj neki glasić sumnje koji može da se pojavi sad u ovom periodu, može da vas omete samo ako mu vi dozvolite. Znači, nema razloga da ne postignete uspeh i da ne napravite nešto veliko i dobro za vas same sad u ovom periodu. Znači, bukvalno na vama je. Imate ovako blagoslov sa nekim novim početkom koji će da bude završeno uspešno. Sad svako seme koje budete posejali u ovom periodu će da se onako što se kaže primi da poraste i da donese plodove. Reka života sada vas ovako vodi u jednu fazu koja je za vas jako dobra. Također, ako ste želeli da završite neke stvari, tipa nešto vam se vuklo prethodnih godina, meseci, pa nikako da stigne na dnevni red ili nikako da se pruži prilika da nešto završite i dovršite, sad u ovom periodu to možete učiniti. Ovo može biti
I nešto tipa započeli ste neku aktivnost pa nikako da je završite. Možda neko obrazovanje, ono kao počeli ste nešto da učite i ostalo vam ono još ispit ili nešto pa niste. E sad je prilika da možda završite najzad to nešto što ste započeli. Može da bude nekima samo jednostavno neka vrsta aktivnosti kojom ste se bavili ranije koja je bila vrlo blagotvorna za vas, činilo vam je veliko dobro, ali ste iz nekog razloga prestali da to radite, pa sad ponovo aktivirate to što ste ranije radili i time ojačavate sebe. Povećava se vaša lična moć. Generalno postoji više energije, više novca, više vaše lične unutrašnje snage. Instinkti vas vode. Ono što sam rekla da će u narednih 6 mjeseci da bude možda par nedelja do mjesec dana, bukvalno gde ćete biti kao baš u potpuno novom nekom okruženju. To je ono kao kad uđete u prostoriju pa sad nije upaljeno svetlo. I sad kako se snaći? Znači polako, ali nemojte odustati. Na kraju krajeva možete da potražite da li tu negde postoji prekidač da se to neko svetlo upali. Dakle, neka mala akcija sa vaše strane može vam tu dosta toga doneti. Prevazići ćete svoja neka ograničenja i neka svoja očekivanja koja ste imali ranije, sada vam se može dogoditi ona modifikacija da steknete neko dodatno samopouzdanje, pa čak i da prevaziđete sami sebe. Sad neka vaša očekivanja koje ste imali, znači htjeli ste da postignete neki uspeh na nekom polju i smatrali ste da ćete biti zadovoljni jel, određenim nekim postignućem, sad se ta vaša neka ambicija može povećati. Sada možete uvidjeti da možete više, bolje, da vredite više i da možete da ostvarite i veći uspeh od onoga koji ste inicijalno zamislili. A ovo nije onaj ego trip kao ja mislim da mogu da budem, ne znam, ovo ili ono. Ovo je stvarno sa nekim realnim dokazima svoje vrednosti i svojih sposobnosti. Vi sada možete da se iskazujete bolje, možete da postignete više od onoga što ste očekivali. Nemojte da dozvolite da vas uplaši taj moment kad se nađete u tom nekom nepoznatom okruženju ili kad budete ono prvi put sad nešto radili pa se našli kao u nekoj novoj ulozi u kojoj se ranije niste nalazili. Snaći ćete se svakako, imajte poverenja ili kao što vidim ovdje je kraj, novi početak, ovdje je razbijanje tih nekih maglina, tih nekih nejasnoća koje su bili, ovdje je najzad završetak nekih stvari koje su se vukli, koje nisu mogle da se završe, ovdje je povećanje veliko vaše lične snage, vaših instinkata koji vas vode. Vi ćete baš tražiti ono što vam je potrebno, a to ćete u ovom periodu i naći. Ne samo da ćete naći, nego ovih 6 mjeseci kad prođe, kad se osvrnete unazad, vidjet ćete da ste bukvalno tek na novom početku, da ste bukvalno tek započeli jedno novo putovanje koje vas vodi u veliku, lepu životnu avanturu. Tako. Ja vam se zahvaljujem što ste odgledali ovaj video. Želim vam puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.